Ja ću zaista samo kratko da se zahvalim uvaženi profesore Kostiću. Hvala na prilici što pirotska publika može da vidi ovako respektabilnu i vrednu izložbu u svakom smislu, pre svega u umetničkom smislu. Hvala na prilici što je naš grad ostvario saradnju sa Srpskom akademijom nauke i umetnosti. Ja se nesim, ne znam koliko se stari naši sugrađani sećaju kada je zadnji put predsednik Srpske akademije nauke i umetnosti bio u Pirotu. I to je još jedno priznanje našim naporima i u tom kulturnoj sferi da učinimo da naš grad bude grad u svakom smislu i da ima kulturne događaje i da ima ovako lepe izložbe i ja se nadam da ćemo mi nastaviti ovako započetu saradnju jer ima, ako ima sa kim da se sarađuje, ako ima prostora, to je sigurno Srpska akademija nauke i umetnosti. Ja sam da pripremio prostor jedan poklon, to je rečnik pirotskog govora koji smo mi izdali sa službenim glasnikom. Imate priliku da ga malo poučite i jedan mali cilin prvo spomenu. Znači, ipak izvod galerije, naš predsednik akademije vidi koliko mi vodimo brigu o našim zbirkama. Poklonit ću monografiju o Verijskom fondu, galerije Čedomir Krstić i fond umetnička zbirka 1. maja. Tako da, otprilike, kao što Srpska akademija nauka i umetnosti ima preko 3000 umetničkih jedinica, mi smo tek na početku, ali jednako ćemo voditi računa, pa nadam se da ćemo nekada i stići ovu brojku.